Zdravo živo, rode moj. To moram da počnem tako, jer rod je jedan i to je svetlosni rod. U ovih 15 godina rada i istraživanja najviše su me napadali kada sam rekao svetlosna, rod svetlosti. Znači, bele duše, svetlosne duše. To je beli rod. Mi jesmo beli rod, ljutio se neko ili ne ljutio, ali niko od nas nije ovde slučajno na ovim prostorima. Živimo, znači, na prostorima ne samo sazvežja bika, nego živimo na prostorima hiljada koje čuvaju Sina Božjeg. Znači, u grčkoj mitologiji to je bio Dionisos, ili Dionis, izvinite, malo grešim sa grčkom, sam živio u Grčkoj pa pomešam, Dionis koji je bio sin Zevsa ili Peruna i tako isto sin Božji, Isus Hrist, samo može da se rodi na našem prostoru. I mi živimo sada rađanje nove civilizacije, buđenje novog čovečanstva i jednostavno na nama je da prihvatimo. Radi se sve o energijama, jer mi smo svi energetska bića i ovo što su dame tražile te muško-ženske odnosi, nekako će se dotaći svega toga, to je baš namerno i uništeno sve kod nas, principi muškarca, principi žene, da ne bi imali taj pravi elektromagnetizam. A elektromagnetizam, znate, sami Tesla je govorio o svemu tome, jedna od najjačih energija koje je potrebno čovjeku za opšte duhovni rast. Sam moj put, i stvarno se zahvaljujem mojim domaćinima, zahvaljujem se i Draganu na pozivu i ljudima iz Male Gostione koji su me ugostili ovdje u hotelu njihovom. Drago mi je što sve vas vidim ovde. Subotica mi postaje jedno od kultnih mesta i sve više i više. Znači, 4. put sam već u Subotici. Imam ovde dragi prijatelje. Snežina, jesam dobar iz profila. Jesi. Da učestvovam. Ne treba. Dobro. Sva naša mesta nekako žive i ceo ovaj naš prostor, vi znate dobro da gostujem u celoj toj, ono što zovu bivše Jugoslavije, ja nisam možda jugonostalgičar, jer sam čovjek koji bi ukinuo sve granice i sve što ne treba, sve što nije potrebno čovjeku za njegovu slobodu. Sve se budi, sve se diže. Ono što ću večeras da pokušam da uradim i kod vas i ono što sam radio recimo u Splitu, to je bilo rad sa energijama. A šta to znači? To znači da mi imamo 4 energije u fizici koje se koriste, 4 sile, 4 energetske sile u fizici koje se koriste, to su gravitacija, koja u suštini ne postoji, to je uzemljenje. I vi vidite svi sami po sebi da sve više i više nas juri neku prirodu i da se uzemlji, ali s obzirom da mi živimo u Beogradu pa nam nije to lako, uzemljenje, a to je preporuka jedni koji gledaju, nije važno samo da šetaš bos po zemlji, da šetaš po prirodu. Uzemljenje je da znaš ko si, ja jesam. Pa kad dođeš do tog jesam, onda ja jesam, onda izgubiš to ja i ostane samo jesam, božanska misla. I to je sasvim dovoljno uzemljenje. Znaš ko si, čvrstine. Vi vidite da ovi astronauti koji odu gore pa kaže razređuju im se kosti, sve se raspadaju, kao nemaju gravitaciju. Ne, nemaju uzemljenje. Čovjek ne može bez zemlje. Znači, neophodna nam je zemlja. Tako da je to prva sila, biti uzemljen. Biti čvrsto uzemljen, jako važna sila za sve nas. Druga sila koju čovjek raspolaže, koju može da radi, to je elektromagnetizam, a to je upravo muško-ženski principi. Muškarac je elektricitet, stabilnost, stup, čvrstina, koju su izgubili danas. Sve što savjetljivi, da ne pričamo dalje, da se ne bi smejali, ali nema čvrstine, nema stava. Previše laže, nema istine, jer čvrstina se dobija kad se čovjek jednostavno zna ko je, zna se njegova reč. A magnetizam dolazi od žene. Žena magnetiše sve. Kad se dobije taj elektromagnetni potencijal, onda čovjek ima jednu stabilnost porodice, a porodica je osnova svega. Treća sila i četvrta sila su slaba i jaka nuklearna sila. Kaže, sad, čekaj, jer može čovjek da radi sa nuklearnim silama? Pa mi svaki dan radimo sa nuklearnim silama. Mi smo nuklearne elektrane. A to niko neće da nam kaže. Zašto? Pa zato što mi se stalno transformišemo. Mi smo u stalnom procesu transformisanja. Ali ono što je važno za večerašnje predavanje za sve nas, to je ta nuklearna sila koju čovjek oslobađa kada je u istini, kada je u znanju, kada je u ljubavi. Šta se nama dešava u tim trenucima?
Ceo svet, ceo materijalni svet je napravljen na ugljeniku C. I uglavnom izotop ugljenika 98% u prirodi je ugljenik C12. 6 protona, 6 neutrona, 6 elektrona. 98% materije od ugljenika je napravljeno u C12. To je taj čuveni 666, materija. 777 je sunce, 888 je Sirius, 999 je Alkion, ali to ćemo u nekom drugom priliku da pričati, pa kad bude gledali brojeve čisto da znate šta je šta. Kada čovjek uđe u istinu, znanje, sposobnost da razume šta se sve dešava oko njega i da prenese, kada radi sa tim energijama, on oslobađa 5 neutrona iz svog jezgra atoma. A taj atom ugljenika se pretvara iz C12 u C7. A svi koji prate, koji su slušali negdje i kako će se prebaciti u 5D dimenziju, radi se upravo o tome. Prebacivanje iz C12 u C7. Šta se dešava? Iz jezgra atoma odlazi 5 neutrona i ostaje 6 protona, 1 neutron i 6 elektrona. To je ugljenik C7. Šta se dešava u tim momentima? U tim momentima čovjek svetli. I zato sve oni koji vidite na freskama ili uopšte u prirodi kad vidite čovjeka koji su svetli, šta se dešava? On je u istini, on je u znanju, on je u mudrosti. Zato u našim tim pravoslavnim crkvama sveci svetle, jer ispušta te neutrone. Šta se dešava u tim momentima? U tim momentima čovjek ima mogućnost manifestacije i materializacije. Ugljenik C7 je nepostojeći, on se brzo razgrađuje u drugu materiju. Zato je onaj koji je svet čovjek, koji je svetao čovjek, može da materializuje to što govori i da manifestuje to što govori. Znači, mi upravljamo nuklearnim silama. Vi kad znate već sada ove 4 sile da vi raspolažete sa tim silama, vi automatski saznajete da niste nemoćni, da niste niko i ništa, kako nam preporučuju da jesmo, da smo jadni. Ne, to nije tačno. Imate 4 ove sile. To su sile materijalnog sveta. A imate još 2 sile o kojima se retko kad govori, to su sile misli i sile emocija. Još jače. Kad sve njih spojite, onda vidite kako sve to funkcioniše. I tu dolazi do tog tajnog znanja koji sam nedavno u Zaječaru potvrdio, i sva moja predavanja dolazak u bilo koji kraj i jeste potvrda i traganje za novi znanje. Znači, odavde neću otići bez informacije. Ako sam predao, i dobit ću. I zbog toga putujem. Ne da bi sad prodao knjige i ostalo. Nego zbog energije koja je potrebna svima nama za buđenje. Šta se dešava? Kada odete u Zaječar, kao ovdje kod vas što ljudi govore mađarski ili ne znam koji još jezike, ima znam da Sombor ima 20 i nešto nacija, Subotica isto tako ima dosta, čuje se i slovački, čuje se i ruski, nebitno je. Dešava se da u Zaječaru ljudi dosta govore vlaški. Vi kad uđete u istraživanje vidjet ćete da je vlaški u suštini tribalski. To je jezik tribala. To je ta galerija što što mu je Dioklecijan sazidao Romulijanu za njegovu majku, to je Dioklecijan, on je bio zet Dioklecijana, pa gore kad pođete od Zaječara, od Romulijane, imate Humku, galerija i njegove majke. Zanimljivo, taj deo se zove Magura. Gura na vlaškom znači usta, a ma je majka, majke usta. I kada smo pričali o ovoj liniji što od majke Bogorodice koja ide od Sibira preko Kijeva, pa ide na Rtanj, bukvalno prelazi tuda. Dobio sam potvrdu sada. Znači, bukvalno tuda prelazi. I šta sam saznao? Znači, od davnina se prenosilo sa majke na ćerku, sa bakina i tako dalje, tajno znanje koje je bilo sakriveno od drugih. Zašto? Zato što ljudi ti tamo kažu ovako, to znanje ima veliku moć. I ako bi bilo zapisano,
došlo bi u ruke neprijatelja. Ovako se samo prenosi sa kolena na koleno. Danas, kao što sve što nas pogrešno uče, to se zove vlaška magija. A to nije ono što nama predstavljaju. Iskreno znanje, pravo znanje je ono koje leči i pomaže ljudima. To što su ga permutovali i prebacili na nešto drugo, to je igra tog zla. To je znanje koje kaže šta radi. Ne samo da uz pomoć biljaka, koji su sve leče nas, a vi znate da sam spojio srpsku azbuku sa zvezdama, planetama, sazvežđima, ujedno svako slovo našeg označava organ tela, svaki organ tela ima svoju biljku koja istu frekvenciju ima kao što ima ta biljka i ta biljka ima istu frekvenciju kao svaki mineral koji je na tom nivou. Zvezda i mineral imaju iste frekvencije. Znači, znanje je da kada izgovaraš reči i daješ čovjeku biljku koja ga leči, reči izgovaraš pod frekvencijama koje nosi emociju u sebi za izlečenje. Ta sila šta radi? Radi da onaj koji to radi plače, smeje se, raduje se, tuguje, boli ga. Toliko doživljava to sve i bukvalno pomaže i čoveku i celom prirodnom sistemu u samoizlečenju. S tim što se zahvaljuje Bogu na kraju da je to već sve gotovo. Svaki čovjek to ima. Ali ne umemo da kontrolišemo emocije i osjećanja. Ne umemo da govorimo istinu. To znanje je toliko moćno i zato vam kažem, sile misli i emocija u nauci nigde ih nećete pročitati koju energiju nosi u sebi. Zato je jako važno naučiti govoriti kroz istinu i kroz emociju koju prenosi. Pogledajte vas i shvatite šta je uzemljenje. To je uzemljenje. Znači, svaki čovjek može da vas dovede do uzemljenja. Jednostavno. I gde idemo dalje? Malo da se vratimo ka tome šta je čovjek, ko je čovjek. Nastao od majmuna. Smejali smo se, dobili smo kečili u školi ako bi to izvrgli ruglu. Ti ako si nastao majmuna ti budi, ja nisam. Da bi sada došlo do promene svega. I sada mi ulazimo u jednu fazu gde se menja civilizacija. Svima je jasno. Dokazi postoje kroz istoriju da svaki 5125 godina, kada se pogode neki kosmički procesi, s tim što ja ne verujem da je kosmos ono što nama prikazuju, da ne bih ulazio u dalju raspravu sa bilo kim kad me pitaju da li je Zemlja okrugla ili ravna ploča, ja kažem da je tačka. Zašto? Pa ako Bog obitava u nama, a mi smo u njemu, tako može i Zemlja da bude tačka i onda je ta tačka i u meni i ja sam na njoj, svi mirna bačka, nikom ništa, svi smo zadovoljni, moja aura je ceo kosmos, šta ja imam da se svađam? Problem ove civilizacije se završava, civilizacija egoizma koja je naučila da veliča čoveka koji se izdigo iznad jedinstva i da ga pretvara u idolu. Mi se vraćamo na izvorno stanje gde sad ponovo spoznajemo da treba da prepoznamo, ne treba da veličamo, nego da prihvatimo čoveka koji se vraća ka jedinstvu. I shvata da svi mi plivamo u jedno polje. I da ovaj svet ne može se promeniti nikako drugačije nego kroz svest. Kroz svest čovjeka. I onda shvatamo ih kroz te porodične odnose, da partnerske odnose, da svako ko nam dolazi u život kao partner, nije tu da nas usreći, nego
da nas osvesti. Eto, samo tako treba prihvatiti. Znači, počinjemo da postavljamo na jednu novu osnovu. Šta se tu dešava? Dešava se da sam na nagovoru mog prijatelja Srbe Brašova, doktora Srbe Brašova, koji nedavno napravili, ne smijem da kažem, ali kazat ću, neće Srba se ljuti, 90 godina, ginekologa, kušer, doktor ajurvedske medicine sa svojim 14.000 porođaja, 10.000 operacija, čovjek je direktor i dalje te firme sa flastere koje leči sve s flasterima, nova kvantna medicina, pozdravljam Srbu. Imali smo 2 predavanja i prošle godine me je zamolio da uradim ono što su uradili Amerikanci sa 4 najstarija svetska jezika. Radili su jedan kabalistički pristup geomatriju, to zovu geomatriju. Ja sam prvi put došao do tog podatka, te reči, a shvatio sam da to radim 15 godina, nisam znao da se to tako zove, gde se sve prebacuje na matematiku i brojeve, slova, pa se to opet posle prebacuje u brojeve i dobija se neki konačan citat, reč i ostalo. Šta su oni radili? Kaže, Srba, oduševljen sam, bio sam sa Gray Bradonom i Bruce Liptonom, oni koji prate znaju koji su te face, on je prijatelj sa njima, i kaže, radili su taj kabalistički pristup za 4 najstarija svetska jezika, aramejski, hebrejski, sanskritski i feničanski. Spajali su brojčane vrednosti hemijskih elemenata koji čine vodu, zemlju i vazduh, znači ugljenik, azot, kiseonik i vodonik, a oni čine isto i DNK kod čoveka, i 4 nukleotida DNK koda čoveka, adenin, guanin, citozin i timin. Jer kako su oni spoji, tako mi izgledamo. Sad što imam neke naznake da mi smo se ranije spajali ATCG i da nije moguće da se spaja ACG, GT, sad se to dolazi do promjena. Tako pričaju, a to o tom potom, nisam doktor, ne mogu da dokažem, ali neke naznake postoje. Šta se dešava? Na osnovu svih tih parametara kako se to spoji, tako mi izgledamo, tako naše karakteristike dobijamo. Oni su, ti svi stari jezici imaju brojčane vrednosti slova. Naravno, mene su napadali što sam srpsku azbuku vezao za brojčane vrednosti, jer kaže to je satanizam, to naravno veliko hrišćani stalno predao, a Sveti Sava je isto to imao za Srbicu. Ali, znaš, Sveti Sava više nema neku značaj u našoj modernoj nauci, svi ga nazivaju, a malo ko se služi njegovim znanjem. Znači, ovo je Srbica. Svako slovo sa kapicom na gore označava broj. I Sveti Sava ima od 1 do 9 miliona oznake. Ja tu matricu brojeva svetosavsku imam i rekao sam Srbi, ja to mogu da uradim, ali ne znam starosrpski. Živio sam 20 godina u Grčkoj. U Grčkoj vi ne možete da pišete ako ne znate starogrčki. Jer osnova, korenska osnova reči ti daje reč modernog grčkog jezika. Ako ne znaš kako se piše, recimo Grci imaju 6 i, omikron jota ili jota ili y ili ita i tako dalje, epsilon jota, zavisi kad se šta piše. Znači, moraš da znaš starogrčki da bi pisao moderni grčki. Mi danas ne znamo starosrpski. Ne znamo. I onda ne možemo da pišem. I nisam mogao da uradim, ja kažem, uradit ću preko današnje matrice srpskog brojeva koju sam dao za lanac ljubavi. I naravno imam jednu svesku koja je stvarno koji Stepana, ali tu sam zapisivao godinama brojčane vrednosti slova i upoređivao i dobio podatke. I za 1 sat i po ja sam video šta piše u naše. Znači, u 4 najstarija svetska jezika, po njima, aramejski, sanskritski, feničanski i hebrejski, piše Bog je večnost u nama. A u našem, današnjem, piše više. Srba je poskočio od radosti, kažem, idi kaži tim Amerikancima da smo mi zadržali i dalje. Pazite, kad ja kažem srpski jezik, to je ono što danas nazivaju hrvatski, bosanski, crnogorski, makedonski, i ruski, i slovački, to su isti jezici, znate. Imate modernu, gde su radili moderno jedan naziv sve slovenskog jezika, naš rod ovde taj jezik 95% shvata. Mislim da Poljaci 85%, ali bukvalno svi isti. Vi imate ovoga Slovenca koji je bio rektor fakulteta Bečkog od 1890 godina, Franc Miklučić, koji je tada napisao 14.500 reči istog jezika, istih reči u svim jezicima slovenskim.
Kad znate da običan čovjek dnevno koristi do 2 do 4.000 reči, a visoko obrazan 7.000 reči, sa 14.500 reči svi govorimo isto. Znači, ako govorimo o srpskom, govorimo o svim tim jezicima, što bi neki rekli slovenskim jezicima, isto piše. A šta piše u tome? Piše čovjek je hram Božji. Piše znak Boga u svim elementima. Piše kosmički čovjek, a piše i nebeski Jerusalim, odnosno zlatni Jerusalim. U našem jeziku to sve piše. Šta mi to dobijamo u tim? Naše telo nije samo naše, već je hram Božji. Znači, nema napada, nema bilo kakvog nanošenja ozljeda bilo kom čovjeku. To najviše vazi da sami sebi ne smete da činite zlo. Jer napadate hram Božji. Šta još to znači? To znači da neko ko truje otrovima, bilo kakvim otrovima, da li prskanjem, da li zagađivanjem, DNK kod čovjeka, telo čovjeka, ili truje vodu, vazduh i zemlju, ne radi protiv čovjeka, nego protiv Boga. Sad svi ovi koji me pitaju sad kad će to da bude i kad će sve, znajte da je ova konačna bitka pogo čovjeka sa zlim. Kako god hoćete ga nazvati. I on će biti očišćen. Na nama je da biramo put. Kojim putem ćemo da idemo? Šta nam je da činimo i kako da radimo? I dolazimo sada do onoga kada pričamo o kolektivnoj svesti. Ne može da se promeni ovaj sistem u zvaničnom sistemu u važećem sistemu. Nejasna rečenica, prihvatam, ali sam i namjerno tako rekao. Šta je ovaj sistem? Ovaj sistem je sistem institucija. I kaže institucije opočevši od države. Sve institucije obrazovnog sistema, ekonomskog sistema, političkog sistema, policijskog sistema. Šta god? Sve su parazitske. Pojedinac je ispod dole koji hrani taj sistem. Važeći sistem čine četiri najvažnija, kako da kažem, nisu to institucije, to su oni koji upravljaju institucijama. Nauka, religija, filozofija i umetnost. 4 koncepta pogleda na ovaj svet. Nauka ti daje pogled na materijalni svet i objašnjava ti, nastao si od najgora. Zemlja je okrugla. Sad kaže da više nije zemlja okrugla, nego je ravna ploča. Nije više zemlja plava, sad će biti ljubičasta. Znate, i kako se to ubaci u kolektivnu svest, tako to postaje. Filozofija objedinjuje sve to. Kao nemaju zajedno. Ne, filozofija objedinjuje taj pogled na sve, duhovni mat. A umetnost, ona podržava. Zajedno sa sportom. I sport je jedna vrsta. Krađe monoatomskog zlata od čovjeka i debilizovanje čovjeka. Da dajete energiju nepotrebnim i da veličate potpuno sulude ideje, idole, koji nisu idoli, nego služe sistemu. I iznad svega toga stoji kolektivna svest, koja komanduje sa svim. Kada uđete u vedsko-slovensko znanje, vi ćete saznati da je kolektivna svest živo biće na nivou arhanđela. Da se tako i ponaša. A svako živo biće šta želi? Pa da opstane, da preživi i bori se za opstanak. Onda kad vidite da vi u ovom sistemu krenete sa nekim buđenjem, zasvetlite, prosvetlite, krenete da preispitujete te odnose, da preispitujete sve kako je nastalo, zašto je postalo, odjednom nešto počinje da vas napada. Napada vas ko? Najbliža okolina, muž, žena, deca, prijatelji, rodbina, poslovni. Oni napadaju. Ti se pitaš zašto je to tako. A onda, desiti
se da slupaš auto, da dobiješ neku kaznu, da se razboliš i ostalo. I ti kad pogledaš kao što to nema veze jedno sa drugim. Ne, to je sve uvezano. To je ta kolektivna svest koja želi da preživi. Koja živi od straha pojedinaca i kolektiva. A mi smo božanska bića koja žive kroz ljubav. Zato zlo vlada strahom. I zato ništa neće da se promeni tako što ćemo strahom davati strah, napadom napadati druge, već ide potpuno drugačiji sistem promjene kolektivne svesti. A to je kada pojedinac koji je ispod sistema stupi u direktnu sinergiju sa božanskim. On menja kolektivnu svest. Kad se kolektivna svest promeni, menja se i nauka, i religija, i filozofija, i umetnost, menjaju se institucije. Od ozdo na gore ne može da se promeni. Zato Aždaja bije sad na sve strane. Jer se kolektivna svest menja kako? Ono što je sveti gruzijski svetac Gavril rekao, nema dolaska drugog, dolaska Isusa Hrista. Već nova svest dolazi kroz decu i kroz buđenje čovečanstva. I mi to sada živimo. Zato se svi menjaju. Zato je ovo što tu danas pričamo. I zato sve više i više ljudi govore o nekim stvarima jer nije imalo do tada pojma o tome da govore. Zašto? Zato što je vreme vezano za svest. A vi svi vidite da je vreme ubrzano. Za 1/3 dokazuje se. Znači Bog je. Neka viša sila, uz pomoć ljudi koji su to prihvatili, vreme se ubrzalo i sve se sve brže i brže podiže. I ljudima je sve jasnije i jasnije, sve vidljivije i vidljivije. Dolaze sve više i više nove dece, a deca šta rade? Pa prvenstveno menjaju roditelje. Kad uđete u ovo istraživanje koje sam ja imao godinama, imamo stotine podataka, deca dolaze, istina, deca dolaze na ovaj svet da isprave mane roditelja. I šta se dešava? Naravno, na porođaju ženama kradu matične ćelije, jer se pokojna rodnica seče pre vremena, ne dozvoljava se da se te matične ćelije u potpunosti vrati ka detetu, ali u nekom slučaju ipak se vraćaju i dete ostavlja jedan deo matične ćelije u majici. Majka se prvenstveno menja i zato, drage dame, vas je sve više i više na predavanja muškaricima malo. Jer vi kad imate malo dete, kao što imam ja, on čini nešto zakašlje se ili nešto mu nije u redu, gde trči kod majke. Jer ima matične ćelije, one rade, ne daje ome njemu, to je sve interaktivno, sve prenosi. Svako dete kad se razboli trči kod majke, ne trči kod oca. Jer dobije matične ćelije. Znači, deca prvenstveno menjaju majke, a majke će promeniti i očeve. A se tako isto dešava i u svetu. Menja se naša majka, meni dolaze nove deca, menjaju majku zemlju. Majka zemlja menja sve nas. Stižu nove vode, vode se menjaju. I sve se dešava. Ako se pitate zašto ovoliko kiša, misli da nikad više kiša nije bilo. Stižu nove vode. Mi smo 80% voda. Zemlja je 80% voda. Kad se voda promeni, promeni smo mi. A šta oni rade? Truju vodu. Kako truju vodu? Pa zatrovali su sve moguće vode sveta. Od svih voda koje postoje, samo 3% je pitko. Znači slatka voda. Od toga 2% su glečeri i led. To je 2%. A 1% je u rekama i podzemne vode. S tim što je u rekama i u jezerima 0,3, a 0,7% pitkih voda se nalazi u podzemlju. Glečane ne možda promenimo i led. Reke su zagađene i šta je ostalo? Da se zagade podzemne vode. Kopanje. Gde? Na mestu gde treba da se probudi čovečanstvo. I vi vidite slobodno kao i ja
pa će vam reći, pa će vam dođu i katolički sveštenici i kaže, ako se Srbi ne probode, vi u Srbiji od nas nema ništa. To direktno kaže. To oni svi priznaju. I u Sloveniji, i u Hrvatskoj, gde god ode, i u Makedoniji. Jer intuitivno ljudi znaju gde je taj centar, šta se dešava. Vi ovde imate 21. meridijan. Pogledajte Beogradsku školu meteorologije od Milana Stevančevića, šta je na 21. meridijanu? Najveći elektropotencijal zemlje. Žito kod nas je 150 potencijal, u svetu i 50. Kod nas je jagora slatka, svuda je kisela. Svo naše voće i povrće drugačije grožđe nego bilo gde. Pa je čovjek i ovdje drugačije. I mi smo sami sa ovog područja. Mi se menjamo i menjamo. Mnoge oči su uprte u nas. Kreće sa promenom čovječanstva. Zato je nama potrebna kolektivna svest koja će proći kroz kulturu. A mi smo prisutni da se danas menja kultura naše zemlje, naše područje. Hajde tako da kažem, da neko ne bi uzelo za pogrešno, da misli da pričamo samo o Srbiji. Ja se tako vežem, ali to je za ceo područje, ono što ja nazivam deo sazvižja bika, odnosno deo hijada. Gde dolazi, gde se sudaraju Majka Bogorodica i Isus Hrist, sunce i Majka Zemlja, gde se rađa novi čovjek. Znači, na ovim našim područjima, ma kakve nacije bile, ma kakve boje kože bile, ako je duša i duh svetao, vi pripadate belom rodu. Taj beli rod je čuvar kosmičkog semena. Kako dolazi do toga? Tako što se budi kultura kod čovjeka. Kaže, šta je kultura? Imate definicije, pročitajte, ali ja sam umetnik i mogu to kroz umetnički deo. Kultura je proces evolucije svesti gde čovek uvek ostaje vezan za božanstvo. Šta je kultura našeg naroda i roda ovde? I ovde kod nas, i ovih Mađara koji žive, i Slovaka, i Srba, i Hrvata, i koga god ima. Dočekaj svakog gosta kao rodni rođaj. Iznesi pred njega sve što imaš. Jer ne znaš da li dolazi ti neznanac, ili što kažu svetac ili Bog u nekom čovjeku. Jeste primetili da se to dešava kod nas? Da. Vraćamo se kulturi življenja. Nema više sebičnosti, egoizma. I kako se vraćamo? Kroz osmeh, kroz suze radosnice. Kroz reči oduševljenja, blagosiljanja. Šta sam vam rekao malo pre, kakva je moć emocije reči? To što neko vidi šta je ispod, šta je na površini, mene ne interesuje. Jer tražim šta je iznad. A iznad je božanska sve. Ja ne mogu telefon da podignem bez njegove volje. Bez njegovog dopuštenja. Ništa ne može da reći. Ništa. A zašto nešto dopustio? Pa ne znam ja, ali je dopustio. Moje je da ispoštujem. Tako isto i sad, kroz kulturu sadimo novo cveće. Šetajući, bacajući seme novog cveća, novo cveće se ikluti posle ove kiše, posle nove vode. Pčele stižu. Pčele prave med, a u medu nema parazita. Sistem institucije je sistem parazita. Srušit će se. Dosta je više da neko živi na mojim radu, na vašim radu, a da nemam slobodu. Jer meni je prvenstveno potrebna ljubav. I to je sve ono što čini. A mi ne znamo danas šta je ljubav. A da bi čovjek uopšte bilo šta promenio, mora da shvati šta je ljubav. Tek kad shvati šta je ljubav, on će znati šta je sloboda. Pa će doći do istine. A gledajte, ljubav je jedinstvo svega. I mi svi živimo u jedinstvu. Zato je zemlja tačka. I tačka.
Energija srca je 12 metara. Svi smo povezani. Znači će neko od vas izaći večeras odavde isti? Nemoguće. Niti ja, niti vi. Jedinstvo. Šta je sloboda? Pa mir. Da li ti neko dozvoljava mir danas? Nema šanse. Ne može da budeš slobodan ako nemaš mir. Vraća se kući, čekate račun, nestala struja. Nema vode, pukla cev. Izađeš na ulicu, ovaj svira, ovaj pišti, ovaj te kažnjava, prekoračio si brzinu. Ceo sistem ne daje čoveku mira. Da ne bi imao slobode. Jer sloboda je potrebna čoveku, znate zbog čega? Da bi se otvorio, da bi se prepustio. Jer tek kad se otvori i prepusti, on može da udahne ovu energiju promjena koja dolazi. Bez nje on nikada neće shvatiti svoju snagu. A snaga slobode mira je u tišini. Što je tišina veća u vama, vi ste i glasnije i jasnije čujete. I šire vidite. A onda dođete do istine i znate da je istina znanje koje se daje čoveku kada zasluži. Malo pre sam vam dao primjer zašto ne smije da se da znanje bilo kome. Jer čovjek ima moć da rasturi celu zemlju, i kosmos. Ne može da radiš bilo šta. Ne može, znanje mora da se zasluži. Znanje se zaslužuje davanjem. Davanje. Ne dolazim, ne naplaćujem svoje predavanje. Kako mogu da naplatim nešto što sam dobio? Prodaću knjigu, daću neku donaciju. Ovaj gore razmišlja, ja ne razmišljam. Jer čovjek dobija snagu tek kad se spoji sa duhom. Duša je tu da ga odvede ka duhu. Kad ga odvede ka duhu, čovjek kaže, ja sam misao Boga, ja ne mogu ništa da osmislim. Ti si taj koji misle, ja radim. Kako radim, tako ću dobiti. Jednostavno stvar. Čim se čovjek izdigne u duhovnom egoizmu, sve mu se ruši. Duhovni egoizam je gore od običnog materijalnog egoizma. Jer duhovni egoista vodi stotine ljudi u propast. Zato ništa što delim nije da bi naplatio, a ništa od toga i ne treba uzimati zdravo za gotovo, već imate svoj put, neko ovo prođe kod vas, pa vidite šta ćete s tim da radite. A ne da budem učitelj koji će vas učiti da to morate da radite. Jer vi imate vaš put. Vi ste jedan zrak svetlosti koji je došao svojim putem, svojim putem će se vratiti. To nije moj, ili njegov, ili njen put. Nego vaš put. Zato svaki čovjek dolazi kao slučajnost, luča osvetljivanje vašeg puta. I tako ga gledajte. Svaki partner dolazi da vas osvesti, a ne da vas usreći. Jer sreća je trenutak, vi ste sreća mog života. Svi ćete da odete, ako se ja vežem za vas, ode moja sreća. Ali živim život kod radosti. Zato sreću ne vezujte za osobu ili za bilo koga. Ne za život i za Boga. I za jedinstvo. Jer ako vi date nekom sreću, vi mu dajete moć. Ode ta sreća, ode moć. Čovjek kad dobije znanje, on zna da to ide preko eterskog tela, preko sećanja. I zato svaki čovjek koji traga za istinu i za znanje i dolazi do izformacija, ne informacija, to je ono što kažem izdana. I kad dođe odmah ti kritički pita, gde si to pročitao? Ko je to napisao? To kažem, zapis u meni. Ma ne, kako se to čita? Dobij druge oči svoje koje gledaju u tebe, pa će da vidiš kako se čita. Čita se kroz iskustvo i kroz emocije koje si proživio, koji si shvatio, s kojim si se oslobodio, koji nisi natovario sebi na pleća, nego jednostavno znaš da svako tvoje iskustvo ide preko emocije. Ali emocije i osjećanja malo zadržiš, malo propustiš, malo izgustiraš, stvariš, prihvatiš, napuniš bateriju i ostaviš. Nek se drugi zanimaju s tim. I ti ideš kroz život. I ti onda shvatiš
da u sebi imaš zapis svih svojih predaka, a imaš 3 milijarde muških, 3 milijarde ženskih predaka u sebi. To je zapis u tvom telu. Imaš zapis duše, svi tvoji prethodni životi. Jer pazite, kad kažu vreme za svest vezano je upravo to nas kriju. Jer znaju da svaki čovjek živi više života sve dok njegova duša i duh ne dođu do više svesti. I zato je svest vezana za vreme, jer mi živimo života. Znači imate zapis vašeg života u vašoj duši. A gledajte šta? Ne samo kao ljudsko biće. Nego možda i nešto drugo. Ili u Vedama kaže, bilo je, u kosmosu postoji 8.400.000 bića. Čovjek, koliko bića je retko. Pa se sad vratite na onaj moj istraživački rad, da je čovjek hram Božji, pa da ste retki, pa da ste došli u vreme menjanja civilizacije, pa onda znate da ste najbolji produkt svih vaših predaka, jer je sve uloženo u vas, pa znate sve one energije, moći koje možda koristite, izađite sad neka vam neko kaže da ste nemoćni i niko i ništa. Promjena kreće od nas sami. Saznajemo ko smo. Saznajemo da je kosmos u nama. Počinje da radi sećanje kroz etersko telo čovjeka, kroz sve svoje pretke, sve svoje živote, polako dolazi do nas, dobijamo druge oči svoje koje gledaju nas, sve dalje i dalje, dublje i dublje vide, sve veće i veće spoznanje dolazi i čovjek dolazi do mudrosti. A šta je mudrost? Mudrost je spoj prošlosti sa sadašnjosti. Kada ti, znajući prošlost i svoju, svega šta se dešavalo, u sadašnjosti možeš da izabereš put paralelnog univerzuma koji ćeš da stvoriš. Jer nova kvantna fizika, sada koja počinje, mislim nova, ona je 100 i nešto godina stara, ali sad polako počinje dolazi do nas, ono što su nam skrivali, ne može više da se skriva, da postoji ovaj univerzum, mora da postoji nešto što je stvorilo univerzum za posmatrača koji nas posmatra. Pazite sad. Ne može da postoji ništa materijalno ako nema neko da ga posmatra. Kvantna fizika kaže, postoji čestica materije i talas. Talas je kad ga ne gledaš, ponaša se kao talas, a čestica je kad ga gledaš. Znači, da bi mi postojali, mora da postoji posmatrač. Ako postoji posmatrač, mora da postoji univerzum za njega i da ga je nešto stvorilo. Ako mi već postojimo i postoji posmatrač, automatski mora da postoji paralelni univerzum. Kakva igra. I šta se dešava? Mi smo ti koji znanjem i mudrosti biramo univerzum u kojem će da živimo. I to se sada dešava. Kako kreće ta mudrost kod ljudi? Intuicija. Nema šanse da postoji bilo ko ovde prisutan, ili ovi koji nas budu slušali, jer oni koji prate znaju zašto prate ovo sve, a da im se intuicija nije pojačala. Svi već prihvataju, pa to mi bilo došlo kroz glavu, da, nema više laganja. A intuicija je prvi korak, ili drugi korak posle mudrosti, ka telepatiji. I zato su mi ta autistična deca prišla i pisala i rekla mi, kada sam pre 4-5 godina držao predavanje, rekao da se ponovo uspostavlja telepatski kod kod ljudi i ostalo, da ćemo mi u budućnosti imati novo nešto. Oni su mi samo ispravili, kaže ne, mi ne idemo ka ničem novom, mi se vraćamo na izvorno stanje. Jer čoveku su reči dati da bi sakrio svoje misli. Da lažemo. A kad imaš telepatiju, nema laganja. Nema više trgovine, nema više politike. Sloboda. I onda čovjek se vraća polako svom izvornom stanju. Nema granica, nema država, nema religija,
Vi kad vidite taj novi svetski poredak, transhumanizam, sve to priča. Ali kaže, po njihovom će to da bude. Zašto? Zato što dobro znaju kuda ide Sveti Duh. Do sada su se šlepali uz njega tako što su radili rituale pa su kačili, sad više, kako Šojić kaže, neće da može. Gotovo. Ne vredi, neće više važiti ni jedan ritual. Čovjek će dobiti slobodu. I naravno, neće dobiti masovnu slobodu svako od nas. Nego će ići kroz pojedince, probuđen pojedinac koji stupa u sinergiju sa božanstvim. Takav pojedinac menja kolektivnu svest i menja sve nas. Taj pojedinac neće veličati sebe, nego će znati kako da veliča sve nas. I tu ćete shvatiti razliku između egoiste, koji ide sve kroz ja pa ja, i kroz onoga koji je dobio božansku misiju da prenese ljudima ko su oni u istini, kakva je njihova moć. I ne samo da prenese, nego da ih ohrabri i podstakne da svako svojim putem to krene. Ako se pitate zašto me nema toliko na YouTube kanalima, to je naređenje. A naređenje je reklo da se svi umirimo. Umirimo? Umirimo. A onda će Bog dati glas, ustanite. I tad je kraj. Na sve koji me pitaju kad će biti, tad će biti. Koji datum? Nemam pojma. Jer vreme ne postoji. Vreme je igra našeg bolesnog razuma. Racio ne služi ništa. Ako uđete u našu nauku, kaže, logika je osnova svega. Logika u onom mom proučavanju i onoga svega što sam dobio ne služi ničemu. Samo možda uzmeš i da lupaš glavom u zid i kažeš šta je ovo? Da ti neko šalje pisma po 10 godina stara za danas koji ti objašnjava sve šta će da bude. Ili da dobijaš nešto iz budućnosti za danas, ti staneš i kažeš šta je ovo? A radi. Shvataš da moraš da se promeniš. Shvataš da možeš da kreneš ka nečemu novom. A zašto starimo? Pa to je proces ove 5D civilizacije. A 3D civilizacije, s tim što morate da znate da mi sada ulazimo u novu eru i jednostavno od 2012. kada su se poređale te linije konstelacije na nebu, ajde tako da kažem, zalazak Sunca, Sirius, 3 zvezde Orionovog pojasa, Aldebaran, Alkion i u Alkionu Venera, to se zove rađenje novog ženskog principa, rađenje novog čovjeka. I to se dešava na svaki 5125 godina, zato nauka skriva to. I kako možemo da potvrdimo? Možemo da potvrdimo upravo po našim prostorima ovde. Kralj Dardanije, koja je u stvari bila na prostorima Kosova i Metohije, u tom delu otprilike, je bio kralj Dardan, koji je bio sin Zevsa i Elektre. I njemu je Zevs, odnosno Jupiter, ili Perun, spustio kao pupčanu vrpcu, kao energetsku vrpcu, kao do srca. I on je bio kralj. A šta je to? To je kada pred 5125 godina bila ta konstelacija. Tada Zemlja, Sunčev sistem i Zemlja, ulazi u Alkionov pojas, Alkion je centralna zvezda Plejada. I to je svetlosni pojas. Tada se rađa novi čovjek. Uvek jedna od Plejada, ja vam govorim po grčkim nazivima, tako je poznato sada, jako teško bi neko znao po našoj mitologiji kako se zove. Mi smo Plejade zvali Vlašići, pa svaka od 7 zvezda ima svoj naziv, kod nas je muškog roda, u Grčkoj je ženskog roda. I Elektra je tada ušla u Sunčev sistem, zajedno u Alkionov sistem, pojas zajedno sa Suncem. 2012. je ušla zvezda Maja. Zato imate u Senkama na Balkanu Maja, glavna junakinja koja igra u stvari Srbiju. I zato dobija Longinovo koplje. Ali je to jedna serija koja nije baš ono što su hteli. Ali jednostavno pokazala da je to to. Znači, 2012. zvezda Maja
je ušla sa suncem u Alkionov pojas i rađa se novi čovjek. I zato imamo danas decu kvantnog uma, koje ne razmišljaju više linearno, nego iz kockica. I dete da vam daje konačan zbir, rezultat bilo kog zadatka, a vi mu kaže kako si došao, koren, puta, podeljeno, minus. Kaže, mama, tata, šta će mi, je to tačno? Pa kaže, jeste tačno, ali trebaš pustiti. Kaže, šta će mi? Pa mora. Što mora? Njemu to ne treba. I ono dobije iz kvantnog uma. Zato danas deca, vi slušaju, pročitate američke učitelje i nastavnike i kaže, imamo strašan problem. Decu uopšte ne zanima škola. Pa naravno da ga ne zanima kad ništa nije tačno. Jer on zna da je tačno. Vi sad imate kvantnu fiziku i kvantna fizika kaže paralelni univerzum. Kvantna fizika je uradila jedan eksperiment gde su prebacili foton sa jednog mesta na drugi trenutno. Znači ne važi brzina svetlosti. Ne važi brzina svetlosti, ne važi kao najbrža brzina u kosmosu, a mi dalje učimo to u školi. A dete zna da to ne važi. Znači Einsteinova teorija ne važi. Ako ne važi Einsteinova teorija, imate paralelne univerzume, ne važi ni Darwinova teorija. Što bi dete učilo kad zna da to nije tačno? On zna da to nije tačno. I dolazi sasvim drugačiji, sa sasvim drugačijim sklopom i kaže, slušaj, ja neću da idem u tu školu, neću da idem u obdanište, da tamo mene uprežu ko vola u neki pravac, ja neću, to nije moj put. Jer on zna zašto je došao. To su sve vidljive stvari koje ljudi ne prihvataju. A jasno su vidljivi da je promjena nastupila. I dete više neće da čita knjigu, ti možeš da pišeš sad drugačiju knjigu. Interaktivnu knjigu. I njega to zanimalo. Sad se prave 3D olovke, to decu zanima, neće više špar. Znači 3D olovke, znači čovjek se promeni. A mi, stariji, ili ćemo se promeniti ili ćemo nestati. I sad imate jedan deo čovečanstva gde se to jasno vidi. Jer mi kako smo ušli u eru Vodolije, mi smo ušli u eru, odmah ispod toga imate sazvežđe Južne ribe. U Južnoj ribi imate zvezdu Fomalhaut koja predstavlja sa Arhanđel Gavrielom. Znači, Bog dolazi. On je uvek tu, ali to znači dolazi novi čovjek. Odmah dole ispod imate sazvežđe Eridan. Eridan na grčku znači rascep, cepanje, deljenje. I vi vidite jasno da jedan deo čovečanstva ide rekom zla. To nije samo zlo, to je ćutanje. Ne možeš ti kao doktor da znaš šta se dešava u medicini ili da budeš političar ili da znaš i da ćutiš. Ti ideš rekom zla. Ma koliko ćutao. I jedan deo čovečanstva koji ide rekom dobro. Pa je sad da ne vidite se čovečanstvom sebe. To je jasno. Da li ima veze sa godinama? Nema. Ali uglavnom stariji koji ne mogu prihvate, završili su svoj ciklus, odlaze. Ali šta se dešava? Mi menjamo se sada i čovečanstvo ulazi u proces gde će živjeti 120-130 godina. Gde će žene rađati u 65. Nedavno sam bio u Skoplju i Ohridu, žena je rodila u 61. godini. Sad sve više žena rađa između 45-50. To se sve vezuje za neku novu medicinu, nije tačno. To su kosmički procesi. Ako ćemo mi živjeti 120-130 godina, a vi otišli penziju sa 60, pa ko to da plaća? Ovaj sistem ne može da plaća, znači sistem mora se razrušiti. I pazite, to sve znaju. Ja sam još 2007. imao informacije od osiguravajućih kuća koji su u Londonu zasedali i rekli rušimo sve. Ja ulazi čovjek u novu eru postojanja. Ne može da opstane sistem kakav je danas. Mora se menjati. Sad naravno on hoće da prilagode tome i da dalje kao paraziti vladaju, ali ovo gore kaže ne može. Dolazi sila energije ljubavi i ako imate tu vibraciju, tu moć da propustite kroz sebe energiju ljubavi, vidjet ćete, svi ljudi kažu, ti takvi ljudi, šta? Kriza, nestaće, a baš me ne briga. Grbljavina, padat ćemo, a baš me ne briga. A drugi kažu, joj, na sve joj, čovječ. Kuću, deću, kako ću, čovječ, ti si mislio Boga, on misli o tebi, šta ti radi za njega i pusti me. Smrti nema u onom obliku. Znači, iako sutra svi koji te napadaju, uspeju da dođu do tebe, ovaj isto dozvoli iz nekog razloga. Ima neki novi plan za moju dušu. Šta si ti rekao? I imate sve više i više ljudi koji su uzemljeni,
staložni, zato smo vas uzemljili, zato smo se uzemljili na početku, da bi mogli propustiti sve ove sile kroz nas. I kažem, za što? Ja sam božanski čovjek. Radit ću za njega, radit ću to što treba i došao sam sa tom namjernom u ovo vreme cepanja. I šta mi sada doživljavamo? Zašto smo mi na ovim područjima i kad se pitamo, a zašto si Bože nas toliko mučio da mi svi ovdje ginimo, ratujemo, a ti znaš da su drugi to nabacivali. Nisam ja taj koji će da prašta bilo kome ili bilo šta, zna se ko to radi. On je Sveti Petar što se pričao danas, jedan fazon, to nemoj sad. Zna se ko to radi. Moje je da razumem. A kako sam ja to razumem? Pa opet mora da dođe ta nova nauka, duhovna nauka kroz tebe da prođe, da shvatiš, da razumeš, da povežeš. Pazite, na mojim predavanjima dolaze visoko obrazovani ljudi, nego što ti njima sad trala priču, da smestiš i krvo bravo, znaš što je to. On hoće da razume. Sad tu mora da dođe fizika. A fizika govori o čemu? Onom što je Tesla govorio, stacionarni stojeći talasi. Šta su stacionarni stojeći talasi? Pa to su oni talasi koji nose svu informaciju. Nehercijalni talasi koji nosu direktnu informaciju do našeg DNK koda i tako se DNK koda. Kako se prave stojeći talasi? Sudare. Talasa iste frekvencije, različite faze. Opa, gledaj ovaj naš lep Balkan. Svi smo istog roda, a svi različite faze. Jedan musliman, jedan Hrvat, jedan katolik, jedan Bosanac, jedan Crnogorac, jedan Makedonac, jedan Srbin, jedan Mađar, jedan vera i verica i naroda i narodnost. A svi isti. Eto se, nehercijalni talasa, sudareći, frekvencije se spušte i kaže, rode, mi smo jedno. To imamo najbolji uslov. Em smo na Balkanu, na Bogu Balu, em smo u ovome, kako se zove, na Biku, em smo na Hijadama, em smo tako pomešani, lepo izmešani. Bog tako lepo smučkao, najbolja čorba koja može da se stvori u svetu. Gde vi imate na prostoru ovako kratko, nekih 500 km, 14.000 manastira i svetilišta? Nema nigde. Nađite mi takav prostor u svetu. Zašto baš kod nas? Slave se i Bog, i Majka Bogorodice, i svi sveci, sve ovdje. Da li ovako, da li ovako, pa ne, čorba. Malo. Ovoga malo. Nehercijalni talasi koje nama daju snagu. Da možemo da spustimo i da zasejemo novo seme. To se rode dešava. Treba videti. A vid je vera i duh. Treba verovati. U lancu ljubavi danas sam im drago ispričao priču. Upoznao sam mnogo bogate ljude u svetu. Upoznao sam i milijardere. Prijatelj mi bio čovjek 600 miliona, umro je sa 51 godinom, nije mogu da sve. Upoznao sam ljudi koji mnogo novca imaju i tu sam smestio jednu priču od jednog deke koji radio sam u dizajn restorana i recepcije novog hotela i opremao sve to. Svaki put kad sam dolazio tamo, on je mene zvao Milo, grčko je Milo je jabuka. I on me zvao Milo, dođi da pričam. A 80 i nešto godina. Kričan živi 100 godina. I on dođi da pričam. Pa ja radimo, znaš, dođi, volim ja s tobom i on meni priča. Kažem, zašto, gospodin? Pa kaže, pogledaj, ja sam promašio život, nemam kome da kažem. Što ti je, pogledaš? 4 hotela. Pričamo o hotelima od 200 do 400 stobara na izlasku na Kritsko more, tamo i ostalo, na Egejsko more. I ima fabriku za punjenje onih grickalica, ovih kikiriki i ostalo. Pa ja koliko hoćeš. Kaže, džabe, sinovi, ćerke, snaje, zetovi, unuci, niko neće da mi sluša. A on napravio sve. I krene da mi priča priču. Kaže, vidiš ovdje, na Kritu, tu pored mora, niko nije hteo u zemlju.
Zato su recimo očevi, kad su se sinovi i ćerke ženili, ćerkama davali u miraz zemlju pored mora, jer to bilo sve blatnjavo i trska i bambus i nevredno. A sinovima ostavili masline i vinograde. Sinovi ostali seljaci, a zetovi postali hotelijeri. I sad šta se dešava? Kaže, ja sam tu posle rata, njih je Italija napravila 40. pa su od 45. do 49. imali građanski rat u Grčkoj. Znači 9 godina rata. Na Kritu su streljali za jednog ubijenog Nemca 50-100, kao i kod nas ovdje. I oni su jedni pasli travu, nisu imali od čega da žive, ništa im nije dao. On bio, kaže, ja sam bio siromah, nosio sam ono džako devo na sebi, ono belo, kao onaj pekar kada ono nosi, pa sve ono belo visilo na njemu. I išao sam na magarcu, ne znam, nisam znao šta ću, bio sam mlad, 18 godina, ne znam gde ću, ne znam šta ću. I kaže, dođem ja u ovu moju zemlju, skočim sa magarca i kaže, vrisnem od bola. Neko ostavio nagaznu minu na suprotnu stranu i 3 kraka nagazne mine probile mu stopalo. Kaže, šta ću, gde ću, kuću? Ja, kaže, krenem da oteram magarca. Magarac je svo bogatstvo koje ima. Znate, na osimskim mestima magarac je nosi, vuče, tako tako. I kaže, šta ću, magarac neće da ide. Ne pomene se magarac o mene, kao da se ništa ne vidi. Vedere se udara na neće. Uzmem i razmišljam. Pa ja sam se ježio kad sam slušao. Da ja uhvatim tu minu da izvadim desnom rukom. Kaže, kako ću desnom, ostaću bez leve noge i desne ruke. Razmišljam. Mislim, poginut ću, neće nikog da radi studiju. A on razmišlja tako, pa kaže ovo, pa ono. Kaže, zgrabim ti ja na kraju tu minu sa obe ruke i svučem iz stopala i bacim. Prebacim se preko magarca i on sad tu ima 4 hotela. Ja slušam i kažem, ljudi moji, magarac nije hteo da ode od njega. Znate zbog čega? Zato što ga je voleo. Znate zbog čega? Zato što mu je verovao. I šta je još kad magarac radio? Magarac imao viziju da će tu biti 4 hotela. Ako je magarac mogao da voli, da veruje i da ima viziju, zašto mi ne možemo? Hvala što ste došli, Robi. Znaš kako to ide? Aplauz je gordost i veličanje egoizma. A znanje kaže ovako, ako je ta energija prenešena, a mi imamo moć da prenesemo tu energiju na daljinu, a prenosimo je vibraciju, ja bih vas zamolio za sve ljude sveta koji se budi, za ceo rod, za sve to božansko što dolazi i što ga već vidimo da je pred nama, da mu damo energiju. Najveće izvodno znanje što se tiče runa i svega ostalo ćemo potvrditi u što da govorim. Najveće, kad se